će pevati Mario Arangelovski iz Kumanova, Severna Makedonija. Ima 23 godine i naravno podrška je tu. A malo više ćemo o podršci nešto kasnije. U svakom slučaju jedno poznato lice koje smo već vidjeli u Zvezdama Grand. Pesma 10 mlađa, Dino Merlin. Vidi ovu zvijezdu, vidi ove ostvarene želje. Ovo kino snova zovu fantazijo. Sad kad prošlo je ono najgore, zašto mi sad priređuješ to? Lepa boja, ali falširamo. Tvoje godine traže ritam, nešto lažno i umirujuće. Bijeg od vode i struje i sigurnosti. Znam po sebi. Noge kao žure, željne avanture. Da si 10 mlađa, a da si opet ti. Ostavi me danas, ostavi me juče. Ostavi me moja. Ostavi me sutra. Najljepši deo. I nekog novog jutra. Bravo. Samo me ne ostavljaj sad. Na vrhu uvijek ima mjesta. Bravo. Ako se krene sad nam. Komu je pomogao oko odabira pesama? Ja. Zajedno. Ja i on. Zajedno odabiramo pesama. Dobro, ajde, idi, Zdravko Čolić, da vidimo kako će se snaći u ovoj pesmi. Odlično. Odlično će mi, Jelena ustala još bolje, verujemo. Strašno je prošlo. Žiri se probudio, to je odličan znak, tako da bez brige, bar za sada. Ako ostane ovako dobar, ima nade. On skida kravatu, ovo nisam znala. To znači da je u formi. Ljubav je ko kašiš kao oblak ima. Hvatiš, a gde ima dima, tu i vatri ima. Pazi da ne izgoriš, telo zemlji teži. Samo ti se leži, pada glava na jastuk. Ulica ti zdrma, nebo ti se drma. Ljubav to je mamurluk. Ajde, idi, ajde, idi, vidi. Neka ti se neko drugi svidi. Ako ti se neko čik svidi, onda me ostavi. Idi, ajde, idi, ajde, idi, vidi. Neka ti se neko drugi svidi. Ako ti se neko čik svidi, onda me ostavi. Idi, vidi se ne vidi, vidi. Čuje se ne čuje, čuje. Prija i opija, prija. Ljubav je samo iluzija. Ajde, idi, ajde, idi, vidi. Neka ti se neko drugi svidi. Ako ti se neko čik svidi, onda me ostavi. Idi, ajde, idi, ajde, idi, vidi. Neka ti se neko drugi svidi. Ako ti se neko čik svidi, onda me ostavi. Idi. Jelena, uhuu! Znači, molimo se za Jelenin glas, još uvek ga nema. Ima ga! To! Dakle, prizvao je Jelenin glas, to se i dogodilo, ali na zadnjem tonu. Kako smo počeli! Šta publika kaže da čujem još jednom da... Boga mi, imamo 1, 2, 3, 4 potencijalna da. Da vidimo ko je pevao. Mario Arangelovski, 23 godine iz Kumanova. Bravo, Severna Mario. Severna Makedonija. Hvala puno. Pa, da, da. Pogledamo više ka tebi. Dobro. Ajde da krenemo ovako. Ana, uzimaš ga da ili ne? Potvrđuješ? Da. Da! To znači da si već prošao, da znaš, druže. Hvala. Ako je... Viki, uzimaš ga da ili ne? Vidi, ja mislim da ti imaš neku posebnu vrstu ludila u sebi i da tebi da treba malo ne, neki Viki, luđi pa mentor od mene. Ali da.
Da. Hvala. Moram da kažem, samo niste ga gledali, ali je pravio šou, svaka čast, majstore. Stvarno, nadam se da je uspelo. Uspelo je. Sve što si uradio, sve je uspelo i vidi se ta energija, ali nećemo sad o tome. Jelena, da ili ne? Jokine. Hoćeš? Nećeš? Hoću. Da. Marija, da ili ne? Ja samo da kažem kratko, ovom momku sam dala glas jer ovaj odabir druge pesme, prva pesma nakon 44 kandidata. Zato što misliš da će izabrati Jelenu, pa nećeš da mu daš glas. Ti znaš šta sam ja sad rekla, Viki, šta sam htjela da kažem? Što me prekidaš? Pa prepostavljam. Ne, htjela sam da kažem da sam dečku dala glas jer je prvi malo napravio neku atmosferu, nešto se desilo, sedim ovde dve emisije, hoću da poludim od dosade. Dobar izbor pesama. Sada mogu da stavim ovde 1000 eura da se kladim. Ja znam da ćeš da odabereš Jelenu i treba da ideš kod Jelene i sretno ti sa njom. Što sad nisi dala ako znaš da će da odabere Jelen? Kako? Pa što mu nisi prihvatila da će... Pa zato što ja ne želim sa njim da radim. Pohvalila sam dečku u drugu pesmu, šta hoćete od mene? Aman. Ne, ne želim. Viki, jesi videla kako prejudicira stvar? Da li je to u redu, Viki? Pa nije u redu. Zna da će uzeti Jelenu i onda se povuče. Pa ja znam da će uzeti Jelenu. Neće uzeti Jelenu. Kako je to sad veze? Neće uzeti Jelenu. Hoće uzeti Jelenu. E, onda daj glas pa uđi u to. Dobro, Mario, imaš tri opcije. Koga nećeš? Neću Anu Bekutu, izvinjavam se. Dobro. E, tako, e, to je prava stvar. Mnogi takmičari kažu, ali nema potrebe da se izvinjavaš. Ja da se izvinjavaš. Šta se izvinjavaš? Tako imaju pravo da oni biraju nas, tako im i njih. Tako je. Bravo, bravo, bravo. Uz dužno poštovanje što bi svi ostali rekli, ja ne bi da dužim jedna jedina Jelena Karleuša. E, to će ga sam. E, sam rekla. Hvala. Jesam ti ja rekla? Pa, uđi u trku, pa, ajde. Viki, Viki, gde je problem, ali svaka čast na jednom fair play, hrabrosti. Naravno, uvek. To se zove uzaludna, ali lepa borba. Ne zove se baš uvek uzaludna, izvini, molim te. Čije? Pa nije baš uvek bila uzaludna, ali dobro, idem, ja se ne bojim, ja idem u fight. Ti si navikla da gubiš, Viki, ali si hrabra u tome i to mi se dopada. Pa to je ako gledaš odavde do ovde, ali ako malo pustiš duži onako period, onda ja nikako ne gubim. Dobro, Mario, bravo, mentor ti je Jelena, nema šta, doviđenja. Ne zaboravi ovu kravatu. Neću. Ćao, hvala. Hvala.